I pozdrav svima, u ovom videu rješavamo integral od dx kroz koren iz x puta 1 minus x. Prva ideja koju ćemo ovdje da krenemo da realizujemo prilikom rješavanja ovog zadatka jeste da s obzirom da u korenu ovdje imamo znak puta, možemo da taj koren rastavimo na dva dela. Prvi deo će biti koren iz x, a drugi deo će biti koren iz 1 minus x. Prestaću da pišem ovdje zagradu, nema potrebe. Više se piše, a gore će ostati dx. To je sada dalje jednako. Sada nam se ovdje pojavio dx kroz koren iz x. Ako malo bolje razmislimo, kad vi imate koren iz x, pa kad mu izvadite izvod, prvi izvod iz njega je 1 kroz 2 koren iz x. Što znači da ja mogu da uzmem neku smenu vezanu za ovo koren iz x da bih rešio ovaj integral. Ali je problem zato što ovdje nemam dvojku. Vidite, imam dole bukvalno ovo dx kroz koren iz x je kao 1 kroz koren iz x. Ali mi je potrebna dvojka. Pa ja tu dvojku mogu da izmislim tako što ću da je dopišem dole u imeniocu, ali također ću morati da je dopišem i gore u brojocu. Jer ta dvojka i dvojka kad se skrate opet dolazimo na staro. Sad ovu dvojku ovdje mogu da izbacim ispred integrala. I onda će se dobiti da je to sad dalje jednako 2 integrala od dx kroz 2 korena iz x puta koren iz 1 minus x. I uvešćemo smenu. Dakle, naša smena će biti da je koren iz x jednako t. Sad radimo diferencijal, dakle, bit će da je izvod od koren iz x dx jednako izvod od t dt. Izvod od koren iz x je 1 kroz 2x, dakle bit će 1 kroz 2x dx, da je jednako izvod od t je 1 i ostaće nam samo dt tu jedinicu da ne pišem. Dakle, ovo ovdje što smo dobili dx kroz 2 koren iz x, to nam je zapravo dt sada kada uvedemo smenu. Znači to će biti 2 integrala od, rekli smo da će nam to biti dt, na osnovu ovoga ovdje koren iz 1 minus, dakle bukvalno ostalo ovo, a da vidimo šta sad radimo, šta pišemo umjesto x-a, mi imamo ovdje da nam je koren iz x jednako t. Ako bih ja to kvadrirao, ispostavilo bi se da je zapravo koren iz x na kvadrat jednako t na kvadrat. Uslovno rečeno, mogu da nestanu koren i kvadrat i ispada da je x zapravo jednako t na kvadrat. Dakle, ovo x ćemo menjati sa t na kvadrat. Sad kad smo dobili ovako uprošćenje našeg integrala, možemo da se podsjetimo formule za računanje integrala, integral od dx kroz koren iz 1 minus x na kvadrat. To je formula, ta integral se rešava po formuli da je to jednako arkus sinusu od x plus neka konstanta c. To je, da kažemo, tablični integral i mi sad to rešavamo po ovoj formuli, samo da vodimo računa da nam je ovdje promenljiva t. Znači to će biti 2 arkus sinus od slova t, pošto je po promenljivoj t, to je sada dalje jednako 2 puta arkus sinus, zaboravio sam plus konstantu c, ja se izvinjam. Znači to je dalje jednako 2 arkus, 2 puta arkus sinus, a umjesto ovog slova t ćemo pisati koren iz x. Dakle, više nije t, nego je koren iz x, dakle, bit će da je to jednako 2 arkus sinus koren iz x plus konstanta c i to je rešenje ovog našeg zadatka, rešenje našeg integrala. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal, uskoro se vidimo sa novim sličnim videima, pozdrav i sve najbolje!